A je bio neki dan, biljarni dan, da se otide u... Pa to i kad bude, to mi i ne gledamo. A ranije? Pa ranije stare žene gledale, kad idu da beru ovi u polje, šta ti ja znam, jaše krosna. Kad su jašili krosna? Pa to i kad bilo nekada, ja sam bila dete, to mi je pričala mati moja, idu kaže da obiru travće, Sveti Jovan, kad je u kalnu Vašar. Oni tak idu da beru travće i jaše kroz pšenicu, da obiru polje, šta ti ja znam, pre neke mađije. Aha, a bile mađijarke nekad? O, pa i malo to je. I malo i mađijarke, i malo svakakve. I to i, pa zato one i šile krosnata. Sad si, na primjer, ti posajala njivu pšenicu, porala si lep, pšenica ti lepa, ona vidi kad bude ti ja Sveti Jovan, ona uzne krosno pod mišku i samo jaši kao konja i samo vozi po žito. A već je žito golemo, da? Pa da, bome. Već, kad se, da se prska od onu travu, da nema onaj treba da može da bude lepo, kad se vrše žnje, da nema travke po njega, da lepo bude. I tako. A je li bilo i da može da se obere sir? I mleko, da može da napravi štetu na mleko i na ovce? Može. Može obere ovcu, ona ima krv u mleko. Kad pomuzeš, ono krv. Isto i krava, koza, ovca. Samo kućku što ne može da ju nju obere. A to i jeste, to se dešavalo. I to i uzlu pa ispred u venac, pa stave gde su ovce u trljak, pa ture kod lepa sednu. Jedan terav, to je ovca, ne prodao, on sedne mrze. I tako, cveće, beremo po planinu, će da uzemo da pletemo venci, pa da kotle onoj malo, pa crveni konci, šta ti ja znam, 300 bagaterije u njega. Nema drugo, samo crvene pređe. A ne stavlja se neki kravaj na to? Ne se stavlja. Stavlja s miljom. Ovijen, odavno sam stavlja. Sag ne, a odavno. A odavno stavljaše? Stavljali kravaj, pa turiš prvo kravaj na kotle. Pa onda? Pa muzeš. Puno, ajde, priča kad znaješ, i ti i ja. Drugo ne znam. A ide i brdo na to? Mori, znaš ti. Pa, moram da pitam. I brdo. A jajce? Valjde i ono ide, ja sam to iz ofriruška. Peraška. Peraška, jesi, gde se stavljala peraška? U Brubinjalo. Aha. Znala bre. U Brubinjalo, to je uznu, i kada na Jagance uvek seću, mislim, uši, šta ja znam, i saberu toj pomalko, ne pomlogo, i stave u Brubinjalo tam, iskopaju rašušku i samo ture to u Brubinjalo i od tode se. Ali to na taj dan? Da. Na Đurđev dan? Da, da. I tad si, ali to se znalo svako kako sečete uši? Pa to i koji stari ljudi, oni znaju, pa to pomalči to gore na vrh. Aha. A ne dolo u noći da umre. Aha. I tako. I to ide u Brubinjalo, a to je na Đurđev dan. A je li bilo jagnje neko da se klalo na Đurđev dan? Pa kolju jaganci peču, isto uperiš velik den slave, tamo to i obavezno kolju jaganci peču, gosti čine peraške, dode pune sobe po gosti i tako, dojde gostjanin, popije kavu, rakiju, zastav, tenjir, sir,
meze, paprika, paradajz, sve kakvo ide po redu, džigerice, šta ti ja znam, što sam ostarela manu i da znam kakvo ide. Već... A kako se to jagnje, kako se ga zvaše Đurđil, to prvo jagnje što treba da se zakolje na Đurđev dan? Pa nije krštevu svakakvo, te ti zrnka, te ti kaluša, šta ti ja znam po imenu Beloga Sveta, ono ne, to je jučer bilo pa sve ja da... A jel smo stavljali neku sveću na glavu pre nego ga zakolju? Tu na Đurđevdan, to jagnje. Po sigurno da turaju. Uh-huh. Koji stari ja... To ne ste videli. I to nisam videla i ne mogu da pričam koje ne vidim. Mnogo si zapazila. Ha? Mnogo si zapazila. Koji? Ti. More kakvo mi prodi preko glavu dobro i toliko. Kvo? Idu u onoj... U šetnju tam, mole Boga da udari kiša kad nema. A, pa nosile litiju. Kako nosile? Pa tako, navrču se i idu i ovijaju polje i mole se Bogu, krste se i one i nose to i da ga mole vrlju žito. Šta ti ja znam ko rabote? Ja u to ne sam išla, ni ti znam. Ja sam bila šipar, osko znam kakvo. Koje su pogoleme, koje su... Kako da ti kažem, i babi idu poju, šta ti ja znam, mole se, krste se, uokaju. I ako padne poviše, oni oku, prenesi ga Đermane tam preko polja, ovoj mi onoj, uokaju, ja čim grmi, ja bežim. I nabijem prsti, uši, ništa. One mi se smeju. Ma smete se vi koliko hoćete, ja, mene strah. I tako, a ti Srbijanče, ako toliko znaš, dođi ne ti. Ne znam, ja ne znam. Ni meni kako se. Srbijanka neće da priča, da vrevi. Pa neće ona, pa na gospodja. Ja sam seljak. A je li bilo neki da se pazio, neki crni utornik? Je li bil pred Đurđevdan? Ti, ali... Crni utornik pred Đurđevdan. Oni se praznuju. I to ne valja za stoku, a pipa stoji odmah u sobu, dara i to i mu čuvaj Bože. Može, ali oni ima poviše. A jel pamtite da su ljudi mužili, ne znam kako kažete ovde, dolazili kad ubiju vuka da ga pronesu kroz selo, da svi vide? Da su dolazili u davno vreme? Pa to je možda sa ove divlje svinje, ovije lovci, uzmu, ubiju, pa svoću, tu i onam kod crkvu, ture na kola i pravo zdokalno ono koje kao tele se otegnulo. Zubi usta podiglo pa reklo, ono mu ovojki zubi kao moj prst. Reklo, ovoj koga jede? Ne ostanjuje nikako. I tako. To je, lisice isto. Biju. Zečevi više nema. Srna jedna gore oka, žensko li je, muško li je, vau, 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 i nema ga. Mora su ga kurijaci uzavili. A ima kurijaci? Ima. Ima ja jednu godinu. Samo se ne vidio jabuku ovdje kad na golinji kubu. Iskočilo jedno kao magare. I ja samo čutim, je švirkam pse, kuće imao jedno ono, zabi rep, pobeže. Straga i njega nema. A i celu noć pseta laju, kako laju. Ja se zatvorim, legnem i vuna. A jel pamtite na Ignjata? Jesu išli neka deca? Kad se zberu deca na Ignjata pa idu od ižu na ižu? Od kuću na kuću. Eto. Pa ja sam išla kad sam bila dete. Uzemo od tidmane, ponesemo šumku. Nisam idu deca.
I sve dole u Knjaževac na Ignjet ovde ni došle. Pa zbiraju i pare, zbiraju kojim kakvo da de. Puno. A mi od deca uzemo šumku, pa usporet mešamo u žar, kako i zabulimo se. Maramo obavezno napravimo ćulavku i u to i mešamo šporet i posle sednemo nazad. Ljudi ni vrljaju o rasi, a mi, ja zaberem pa mešam pa kvak, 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 mami mi kao kvačka pilići. Ja dubi i tako malo vrljem i o rasi, tako jabuke koji kakvo ima. Neku dunju, pa je dobro. Napraviš čaj, pa je dosta. I išli smo. Isto i ja i mlade, ta su išla. I čim ljudi okaju, kad je Ignjet ovde, oni zovu. Ej, ajdete, dođete gore da ni podlazite, nema koji. A obavezno, prvo ulezne kuća. Onaj konopčinka se ovije kao kolo i dadeš mu lebat, ono sedne, pojede i otodi si. Posle su stari unosili kokoške, turu pšenicu, ali moružu koje, i onim turu tu i oni zobu kokošćete, u toj upovi takat što tu kolce i posle iskaru kokošće i stari ljudje spremuju za bavnju, turaju kupus, papriku, tako svake. Nemaš ti prija neku papir da turimo da voćemo za ukalja noge. Hvala, ne, dobro je. Mor ukalja si, gledaj. Pa dobro, ukalja si, će se opere. Pa mokro. Pa mokro. I tako? Pa lepo bilo. Lepo bilo, a na slamu što volimo da legnemo, da spavamo. Da čim večeramo, mati omesi kolač i kolamo ga po čaršav, po slamu, tu i sve, kuse, voće, pasulj, svašta. One sve paprike. Ma svašta, i paprike punjene ist, sarme ist, sve kakvo voće da spremuje. A sad smo ostareli, više nema ni Ignjeta. Ali ti nisi stara, ja sam stara. Pa ti si znaš za tebe, a ja si znam za mene. Nisam moje dete. Aha, bila sam nekada i dete, a sad odvozilo se, nema ništa. Kad sam ja počela da zaboravljam da ne znam koje je, gde si ostajem. Nema tu ništa. A posle kakvo bude sa tu slamu? Pa stavimo u koš. Gdje imamo slive, jabuke, orasi, to je natura i ponesemo šibicu, idemo dole po slive, naturamo ovdje slamu, ovdje slamu, na svaku slivu, kruš kakvo bude i otidemo dole i okamo. Vola lija, bunta lija, savaljala se Nikolajina Tomanija. I čokamo, vokamo, gde čija, po sneg, gazimo, lupamo se, upremo muce, gađamo se, i tako, ali vokamo to obavezno. A na koji dan vokate? Pa na Božić. Zadnji dan kad iznosi slama. Kad skupe ujutru slamu, spavali smo u koši, koši na ramo, koš ima kanapku i pravu u slivnik. Otidemo dole, popalimo, posle dojdemo ozdol, ručujemo, sedimo si, ali da se ne bijemo. Ja sam učila pa si brata pljas, a ono, mati, ne možeš ga biješ, ti znaš kako sam ti rekla sinoć. Nemoj ga diraš, da nas se ne bije. Neka on si žvaka, ti si čuti. To je da si vrevi, a ja da si čutim da ga ne bijem. Pa što? Ja sam ti rekla, to ja ne smijem danas da pomenem.
Nemo me ti izazivaš. Sak će da ti igra Mirko. To baga i po dupa. A tukli vas kad ste bili dete? O, ja ga uvatim pa ga ubijem sve. Oka, nano, da da me ubi, mora čeka da ti ja kažem, viš kako ubijem. I to me na tija dana izaziva. Čim ga ja pljusnem, odmah čirovi. A to je na taj dan čirovi? Na taj dan. To je čirovi, pa Srbiju, pa pečem luk crni, pa mu stavljam da se provalju, ma nek idu čurovu stranu. A ja ga za to ubijem posle. Ono boli postavlja ožulci. A ubijem ja posle sve za to. Čiri, ali bilo nešto da mu se kaže da ti čiri ne stanu? Kaže, čiri, miri, 104, tam da manjuje, da se provaljuje i okamo, ali ništa ono okaže. Ono je tegi malo kao se glekari. Ono kad se naduje kao, pa napravi ovak. Opasno. Ali što boli Srbi, dok se provali, a kad se provali, ja uzem iglu, pa ga na, ja živoderac. Uzem pa ga rčkam i izbušim i stiskam. Mati se kara voka. Nema ga diraš, ono će da ti ta isca podljuti, pa će ti oteću u ruku, oče, reko će mi oteću. I pečem luk, oljuštim i samo mu turim i zavijem ga skrpicu i odo na jednu nogu. Da se bijem. A to što ste rekli, jarac živoderac, je li to bila neka priča o tom jarcu? Pa to su pričali, to su oni pričali jarc, ti si bili pravi jarc živoderac, ti nisi čovek, za babu i mene nazivu me ko zasnu, a ja njih jarci, pa se pomlatimo. Aha. Jete veli kako se bivu kako jarci koza. A je bila priča nekad od stare, od neku baba Martu ili od neku babu koja je poterala jarci u planinu? Ne, to je baba terala ovce. I to je baba terala na Bačiju, u planinu. Ono, to je sve. I baba sedla, baba Marta. Išla baba Marta na Bačiju, ponela kotlić, ponela, pa terala ovce, ona si sedla na stoličku kako voja i baba Marta sedla mrze. I ono, kad zapuca sneg, i baba Marta se tu skoreje i, ne, i ovce se pomrzle i baba se smrzla, nema ništa i oni ga okali tu i smrzlo se kako nije bitno nešto, to se ne pomenjuje. A je li bila neka tako isto priča o zlu mačiju i o pasturku, isto da je zla mačija terala svoju pasturku? U vodenicu. Ili... A pa uzela na pa mislela da pa, oženil mu se bašta, on mislel, ona mislela da ga otruje, ona si dovela dete. I on hoće da idu u vodenicu. Da melju brašno, nema. Ne imalo da se kupuje kako ovo sad. Oni u vreću i ona omesila kravaj. U drugi ti turila otruva, u toj turila sirinje kako imalo mamu turila na njonjo to. I povedu mače i kuć. I zatvori u vodenicu i počelo mače to da ma uče, mao, mao, ono mu vrži zalčić lep. A to je reklo, pa što ti ne jedeš? Ja ne mogu da jedem. Mora, sigurno je primetio valo kako voli, šta ja znam. I ono, i pojdu si, kad već peta lokal, kukurigu. Daj Bože da se mne, da se otidem dom. Više ja u vodenicu ne sedim. Žedna i gladna. Bili imaš li? To si bili viječta, pa kad, pa si iz oka baš tu nabaška,
da ne čuje to i devojčišta. I rekne, e, tato, celu noć uvodeni tu, celu noć sam gladna. Pa što ne si jela, ti turila mama. Aha, turila, a kako je turila? A ono ga mora vrlo milo koli, pa mora da je modro, mora da se to je poznavalo, da je malo otru nekako. Pa kada devojčete iskočilo tam za vodu, ono pomirisalo, a ovija druga ko miriša, a druga ko voji. To je njonjo, to je kravačeno, to je devojče. E, i ono, uzda čoveka, pa si mesil. Omesi mu lebi i čeka da se dido pečelo na opasno bila. Znači da go trujete da bi za ovo imalo sve, a za ovo da nema. Pa ne može. Da, ne sme čovjek iskačeno. A, to je mene koji se rodalo u subotu, ne znam. Ja, evo, čim idem ovak večerom, kad smo išli ko ženuvu sa dete, na sedenću idemo, i baš kude grob je. Dva čoveka, bre, vidi mi. I kad ja približim, nema ih. Od ovde kad idem, a od dol kad idem, nema. Ništa mi se ne dogodjuje i ne vidim. A ovak kad pojdem, tačno dva čoveka stoju zajedno. I kad približimo, nema ništa. I ja si posle, pa posle na moje to dete, rekao Miljane, ali kad si dojdemo ovde, rekao, ja više ne idem. Što? Na sedenću, rekao da sedim. Puno puta da potiš bre, mamo, legneš i celu noć golema i spiš i kako veli da ne ideš. Ja rekao, ne smem, nekako iskoči od grobištana, dva muža i sedu i kad približi, oni si pobegao sa skutašaca. A to je tačno. To je narodano osenji seg, nema ima struženja. To je sigurno. I kad sam si bila u brdo, pa sa svoju strinu idemo u kalnu da vraćemo vrnu. Pa slazimo od gorni za šumu, pa ima ja, njim tu je bučarnik. I livada, to ima jabuke, slive, šta ja znam. I tu i pod jabalku tu žena. Žena gola! Ja poče babu tu da butam. Strino, ko je ovo? Kakva, ajde, kakva ti samo, tebe samo ko tebe se vidi, kakva? Ajde. Ali more. Da li ne primećuje, da li... Numam da ti objasnim, to je baš mene u oči mi se pretvrvalo. I to je moja mlađa ćerka, ona kaže, ve mi ga baš šta. Evo ga kao, skod umrelo. Evo mi ga veli tata, ama nema veli original, rade veli, ve ga veli. Vega ovdje na prozor. Ajde bre, Jelena, ne lupaj. Ma ja ti bre kažem, mamo, Vega rade. Došel ovdje. I okade te, a to je Vega gdje rade došel. A gdje je, mamo? Sad veše na prozor. I njoj će isto, a ja velim, uzni svećicu, pa znaš gdje je zakopan, potidi pa mu zapali. Sveću da više ne dođi kod tebe, samo ti. I ona, ma drugi put. I čekaj, drugi put i nikada ne ide. I sad ne znam, ona se dole po podvis. Nisam ju vidjela ni ja skoro. I ne ni dodila. A kažete mi, to ste rekli za Saranu. Meni su rekli da Saranu ima obavezno da mora janija da se spremi. Je li to i kod u vaše selo? Kao čorba neka. Pa kubamo... Bilo ranije možda? Pa bilo je ranije kubu čorbu. Praje te jedan vari leću, te jedan... Ni voćke. Voćke. Čljenicu. Pšenica, voć, sve.
prvo kuva za slabo žito. Kad je poslao, mi smo kuvali za Sveti Nikolu voćke i pečenku. To je naseče sve krva u šerpu i to je zemljena šerpa. Udne naseče i voćke opere i naredi red pečenke, red voćke, to je sve i tako i se jelo. I za slavu. Ne imala da se kupuje riba pa da pržiš, nego voćke iz natura su tenjiri i postavljaš. To su muškatle, ovo su jesenjke. Ono je, ovo je bre, u crkloga da Bog da kako se zna, latinče. To crveno to, a to su muškatle i ovo su mi jesenjke. One će se skoro da se rasvetaju. Aha, sad im vreme. Da. Bilte, ne dirate na devojstu turbu tu. A pa? A pa da trpkaju. Ako prive imate i to? A, imamo i koprive. Imamo koprive, naberemo kad su mlade, trajimo ovo proju, zeljanik, čorbice. Sve može od koprive? Sve. I zeljanik, i čorbicu, sve. Pojedini praje sok od nju. Da? Jeste, i to je veli mnogo dobro. Ja ne sam prajila i ne znam. Ja kad otim, kad beo pomogla i naberem drenće, pa skuvam, pa ocedim, pa naturam šećer, to je takvo praškovi kakvo treba. I presedi i ujutru sipem u flaše, pripremam flaše, ove staklene i napunim si celu zimu sok od drenće. I to je mnogo zdravo i dobro. Uh-huh. A to se rastvori s vodu? Da. Ja kad ga premijam u babnem šećeru, ono se samo povlači kao med. Uh-huh. Sipeš malo i sipneš vodu, sok original. Piješ pa da, a ne ovo i kupuješ ono te gazirano, te jedno drugo. Nema toga ništa. Bolje kad ti napraviš.